kakvo li je ovo čudo? Ja bih rekao da je neka lampa. Ali šta će lampi ova čudna drška sa 2 lopte? Čudo sa 2 lopte. Ja vidi, ova lopta je kao zemljina kugla. Ma siguran sam da ne bi trebalo da išutiram. Ja vidi i mala loptica neka. Pa sad stvarno ne znam čemu ovo služi. A vidi ovde nazad ima i neka ručica za okretanje. Joj, znam da ne sme ništa da se pipka u muzeju. Ali kako da odolim sad, a da ne vidim šta će se desiti ako je okrenem? Pa dobro. I kustosi nekad moraju da pipnu predmet. Da ga premeste ili obrišu. Čekaj, šta se ovo dešava? Gde sam ja? Joj. Ovo nije moja kuća. Polako, Haralampije, smiri se, priberi se i dobro pogledaj okolo. Probaj da shvatiš gde si. A na ovoj projekciji možete da vidite kako se Zemlja okreće oko svoje ose, kako se Mesec okreće oko Zemlje, a onda oni zajedno oko Sunca. Mi u našem muzeju imamo eksponat koji se zove telurijum, koji su učitelji koristili da baš to objasni đacima. Lepo. Hajdemo dalje. Muzej svemira? Muzej svemira, pa ljudi, šta se ovo dešava? Otkud ja ovde? A ovde su nam izložene razne rakete. Kada se lansiraju na putu u svemir, otpada jedan po jedan deo rakete, da bi na kraju ostao samo ovaj vrh iz kojeg se izdvoje sateliti, koji nam onda iz svemira šalju razne signale. Kao na ovoj projekciji ovde. Lansiranje, majko mila. Valjda neće baš ovu lansirati sad. Pa šta ću ja u svemiru? Nisam ni satelit, ni kosmonaut. Ja sam miš. I kažete da je ovoj kugli zarobljena struja? Da. Možete slobodno da je pipnete i da vidite kako vaše telo privlači struju. I ona vas ne može povrediti zato što je zarobljena u vakuumu ove staklene kugle. Da nije zarobljena, Boga mi, mogla bi da napravi svašta. Zbog toga je najbolje da se strujom ne igrate. Ali hajdemo sada da vam pokažem Luna Rover.
obećavam sam sebi da se sa strujom neću igrati nigde, samo ovde u Muzeju svemira, jer mi izgleda baš magično. Neil Armstrong i Buzz Aldrin su bili prvi ljudi koji su prošetali površinu Meseca. I tada je Neil rekao onu čuvenu rečenicu: ovo je mali korak za čoveka, ali veliki za čovečanstvo. You can see the stars and stripes on the lunar surface. Beautiful, just beautiful. Danas za šetnju po Mesecu koristimo vozila poput ovog našeg. A da li su ovo solarni paneli? Izgledaju mi tako. Da, u pravu si. To su solarni paneli jer sateliti preko solarnih panela se napajaju sunčevom energijom da bi mogli da nam šalju signale. Međutim, šta je to što se dešava u svemiru? Možda je najbolje videti u planetarijumu. Tako da, ajdemo da se udobno zavalimo i uživamo u svemirskoj magiji. Ajmo. Dok posmatramo ove beskonačne svetove, ne možemo, a da se ne zapitamo da li smo sami u svemiru. Vanzemaljci? E pa ako postoje, postoje i vanzemljomiševi. A u stvari, u svemir su putovale životinje i to pre ljudi. Da li ste čuli za prvog putnika u svemir? Psa Lajku. Ako ne znate, raspitajte se. Da li smo sami, još ne znamo. Ali znamo da je prvi čovek koji je putovao u svemir bio Juri Gagarin. Uvek sam mislio koliko sam ja velik i koliko su sitne zvezde na nebu. A sada dok gledam ovaj film o svemiru, tek sada razumem koliko sam ja sićušan, a koliko su zvezde ogromne. I nisam samo ja sićušan, nego čitava naša planeta Zemlja. Naša mala zemljica. Moram je malo više čuvati i paziti, jer još uvek nismo sigurni može li je neka druga planeta zameniti. Zemljice naša, kućice mila, čuvat ću te, maziti, paziti, svima ću o tome pričati, akcije razne smisliti, hoću, zemljice naša, kućice mila, zemljice naša. Gde sam to ja? Ćirilo, otkud ti ovde? Kakva li je ovo skalamerija? E pa to je skalamerija koja me je mlatnula po glavi kad sam pao u nesvest. Zapravo sam samo malo bio dekoncentrisan i nisam odmah ukapirao. Ovo je telurijum koji koriste učitelji u školi da deci lakše objasne šta se dešava u svemiru.
ova lampa je Kobajagi, sunce, a one dve lopte su zemlja i mesec. Pa kad okrećeš ručku, zemlja se vrti oko sunca, a ovaj mali mesec oko zemlje. Pa čekaj, kako ti to sve znaš? Čini mi se da sam bio u muzeju svemira i tamo sam sve to naučio. Ma da, sigurno si sve to samo sanjao. E pa nikad nećeš saznati.